之前的人就不喜欢这个，不太训练一张张猫咪就跟着我那样，И после налета дальше на видео на моем YouTube канале начинаешь нам покажем гу яйцо, да, ой, гу яйцо. Мне кажется, он копия, ничего, реально, потому что его има сама уверен, да се купи, и нигде выше, можно има негде još да се купи, да се наручи. О, я се него купил, я видите, баш je ono, доста je растезлив и добар, видите. Ovako se rasteže. Znači sad dvije nove stvari da vam pokažem. Prvi je ovaj Gu Jitsu. Pauk nekakav crveni. I vidite, on nosi ovu nekakvu kao odjeću. Evo vidite. A drugo što želim da vam pokažem je... Sljedeće što želim da vam pokažem jest moj novi papit, znači vidite koliki je papit. Njega sam isto kupio u biljni kao i Gu Jitsu. Vidite, ovdje bacate ove kockice i ove rupce pritišćete ovdje. Evo vidite. Evo, stajem da čujete, evo. ASMR. Da. Zato je bio mini ASMR, vidite, možete da ga ovako urolate i da ga opet izvratite. Znači to su moje dvije nove stvari što sam kupio. Inače, ako niste, pogledajte moj novi video Transformers, moja nova Transformers figurca i baza. Znači to sam isto snimio, taj novi video. Znači ja ga i ovdje stoji, znači evo vidite, tu da mi je moj Transformers. I bazamo isto tu. Eto, to je to što se tiče do videa, ako ste uživo stavite like, subscribe i to je to posrao.